za drugar progovorio o Dragojeviću i zaprepastio zadruga, obleži živote mnogima. U novom izdanju emisije Pitam za druga koja se emituje na Red televiziji, voditeljski duo Ana Radulović i Stefan Kandić Kendi, ugostili su bivšu modelsicu, Ivanu Stamenković Cindy i bivšeg zadrugara, Edisa Eda Fetića. Edo se dotakao odnosa Dalile i Dejana Dragojevića, pa otkrio da ih je sreo neposredno pred ulazak u zadrugu. Ošišao se na opasno, ali frizura ne odaje baš ono što mi mislimo o njemu. Ne znam šta se dešava sa čovekom, neka, mu je Bog u pomoći, šokiran sam. Pre ulaska u zadrugu 5, smo se sreli po gradu, ljubav je cvetala, hteli su da prave decu pred sam ulazak. Nisam mogao da verujem, za sve devojke sam mogao da kažem da će tako nešto da urade, za Dalilu nisam. U zadruzi 3 to tako nije delovalo, uvek sam tvrdio da ona tako nešto ne bi nikad uradilo. Nije mi dobro, iskren je Fetić. Nakon njega, i Cindy je prokomentarisala njihov odnos i dodala da je vrlo jasno zašto se Dalili dopada Filip Car. Dalila očigledno voli malo opasnije momke, ne voli fine. Ona je sa Carem zato što je onako malo grub, nekulutran, čak je i vređa. Tu radi neka strast prema tim nekim lošim momcima, a Dejan je očigledno, jako voli, zaljubljen je u nju i još ne može da veruje u celu tu priču, jer su dugo godina su proveli zajedno, ali ne znam koliko će ga to držati. Njega sve to povređuje i samim tim izaziva emocije kod njega, zapaža Stamenkovićeva u emisiji Pitam za druga. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.